Zdravo ljudi, sad ću vam pokažem jedan luk koji ja Jerminka svoj. Ja Jerminka pitao kako Skype, a sad sam slučajno zabio, a nisam ni gledao joystick. Ja gledao Ermina, a joystick držao sa panom. Prvo sam gledao slučajno čovjeka, a sam ja gledao u Ermina, ja nisam gledao šta radi. I onda ova igra čujem, ja trčao, gledam Ermina, a nisam gledao nego pogledam. I ja ovo vidim, uđem. Kad vidim uđem, ja Ermin zna čovjek. Bug, nije bug, nego golman gozbi. Majke mi, ja sam se začeo. Trčim ti ja ni ga gledam. Nisam palo 500, ovako držim. Ja mužem ovako. Eto je bilo to ljudi. Snimat ćemo sada, ja mislim, kad